Dobar dan. Dame i gospodo, za danas smo za ovu konferenciju za novinare pripremili samo jednu tačku, a tiče se referenduma koji se upravo održava u Velikoj Britaniji. Javnost je već upoznata da danas građani Velike Britanije, to je skoro 47 miliona stanovnika sa pravom glasa, odlučuju da li će Velika Britanija i dalje biti punopravni član Evropske unije ili su odlučili da napuste Evropsku uniju. I imamo svojevrsnu trku između premijera Kameruna koji se zalaže za opstanak i kraljice koja je za to da Velika Britanija bude samostalna van Evropske unije. Tako da možda je ovo i referendum da li Britanci žele republiku ili monarhiju u krajnjem slučaju. Mi se nadamo i mi očekujemo u ime Srpske radikalne stranke da će građani sa pravom glasa i koji izlaze na referendum da donesu ispravnu odluku da Velika Britanija istupi iz punopravnog članstva Evropske unije i da krene neminovno taj proces rastakanja Evropske unije, jer ovakva kakva je, ona u stvari malo kome odgovara, pogotovo ne odgovara malim državama, ne odgovara ovima koji su navodno neki kandidati za punopravno članstvo. Dovoljno je samo pomenuti jedan podatak na koji se pozivaju gotovo svi u Velikoj Britaniji i koji su za i koji su protiv opstanka Velike Britanije u Evropskoj uniji, da u slučaju ako Evropska unija, Velika Britanija izađe iz Evropske unije, pa recimo za nekoliko godina poželi ponovo da se vrati, ona treba da prođe kroz pregovarački proces, a u tom procesu ne bi ispunila uslove koji danas važe za punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Molim vas, iz ovog podatka se izvlači zaključak da Evropska unija deluje kao fatamorgana i to potvrđuje na naše tvrdnje koje već iznosimo godinama da u Evropskoj uniji postoje članovi prvog, drugog, trećeg i poslednjeg reda, da veliki i moćni u Evropskoj uniji i ne tretiraju baš nešto te standarde Evropske unije, ne tretiraju briselske standarde, ne tretiraju standarde briselske administracije i da se briselska administracija prosto smučila svim žiteljima država koje su članice Evropske unije. Tu se izmišljaju neki standardi, postavljaju neki uslovi. Naravno, ti uslovi i standardi ne važe za Nemačku i Francusku, ali važe za ove slabije članice Evropske unije. Dobro je što je taj proces krenuo. Nagoveštaj da bi ovaj referendum mogao da bude, da su ljudi odlučili da Velika Britanija više ne bude u članstvu Evropske unije, jeste i ono što se desilo prošle nedelje, a to je u Rimu, gde je za gradonačelnika Rima izabrana gospođa koja je veliki, koja pripada stranci, koja je veliki protivnik Evropske unije i koja se takođe zalaže da Italija izađe iz Evropske unije. Povodom ovog referenduma čuju se razni komentari od Belgije, Austrije, ja ne ređam ove druge članice Evropske unije, koje takođe preispituju i žele da krenu istim putem kojim je krenula i Velika Britanija. Tako da, napokon su ljudi shvatili šta znači Evropska unija. Za nas je dobro što će i naši građani napokon da shvate da Srbiji nije mesto u Evropskoj uniji, da nema tamo sreće za Srbiju, za srpski narod. Mi koristimo priliku da podsjetimo da je ta Evropska unija nama otima Kosovo i Metohiju, da ta Evropska unija pravi nezavisnu terorističku državu Kosovo na čelu sa Tačijem, poznatim teroristom, da nadimak mu je Zmija. Tako da sa oduševljenjem čekamo tu vest da je Velika Britanija istupila iz Evropske unije, što će poprilično da otrezni političku scenu u Srbiji, da utiče na sve koji se bave politikom, da ne teraju Srbiju
prema Evropskoj uniji, prema tim poglavljima, 35 poglavlja, možete samo zamisliti kakvi će to sve uslovi da budu, šta će sve da se traži od Srbije, prosto tražit će se da Srbija sama sebe uništi i da sama sebe negira. U tom smislu podržavamo ovaj referendum, želimo da odluka bude da istupaju iz članstva Evropske unije, jer će ona da ohrabri i političku scenu u Srbiji, a ujedno će i da mnogim biračima bude otrežnjenje da su srpski radikali od početka bili u pravu kada su se zalagali da se prekinu svi razgovori o eventualnom pristupanju Srbije ka punopravnom članstvu prema Evropskoj uniji. U krajnjem slučaju, sama ideja oko referenduma i odluke koje se budu donele na tom referendumu sigurno predstavljaju veliki udar na ovakvu Evropsku uniju i na ovakav koncept Evropske unije. Naravno, referendum kao referendum prate i neki strahovi i neka zastrašivanja birača o tome šta Velika Britanija dobija, šta Velika Britanija gubi. Međutim, berze su već odgovorile i očekuje se odluka da većina odluči da Velikoj Britaniji više nije mesto u Evropskoj uniji. To je ono što smo pripremili za ovu današnju konferenciju za novinare. Ako ima neke pitanja, izvolite. Neće, danas neće biti ovo. I samo je ovo tema. Samo je ovo tema koju smo mi planirali. Lepše je ona tema, njegov odgovor na one ružne stvari koje su naučio radili u Skupštini. Pa u Skupštini su jednostavno pribegli jednoj manipulaciji, koristili su jedan falsifikat, slika iz 7. razreda osnovne škole, pa sad čovjek u 7. razredu osnovne škole dobio je nadimak operativni magistar za službu koja ne postoji i za državu koja ne postoji. Šta sad tu treba komentarisati? Ako je to glavni adut i glavni dokaz nekoga protiv Vojislava Šešelja, onda je sa tim dokazom on više pričao o sebi, o onome što je mahao, nego onome čime je mahao. Nije to tema, veća je tema ovo. Nije pitanje šta je on rekao, nego je pitanje da ljudi koji je u politički život doveo taj čovjek, nije bilo ničega logaritma, ni vas, ni onih radikala, ni ovih, ti ljudi, tako li to ne mogu reći. To je tema. Pa očigledno su dobili zadatak da... Svi su ga gledali kao govor. Da. Očigledno su dobili zadatak da na neki način dezavuišu Vojislava Šešelja. Međutim, to je nemoguća misija. Svako ko razmišlja o tome da na neki način može da napričini štetu Vojislavu Šešelju u politici ili da ga na neki način osramoti ili da ga dezavuiše, radi nešto što je nemoguće. I u tom smislu je dobro što je Martinović juče pokazao onaj papir, ali kada se pogleda taj papir, vidi se da je to čisti falsifikat. E sada, ako oni misle da se služe tim falsifikatima, onda je to jedna druga tema. Međutim, mi ćemo uskoro pripremiti još nešto šta je Aleksandar Martinović pričao povodom toga istog pre nekoliko godina. Pa to pre nekoliko godina je došlo iz kuhinje CIA i koristio je DOS. E sada Martinović treba da odgovori svojim šefovima da li je on došao do toga tada, kada je i DOS, ili je naknadno. Ali juče je izašao još jedan podatak, vrlo interesantan, da oni ipak računaju na Igora Bečića da bude predsjednik tog odbora i videli ste sami, Martinović ga je hvalio da on ima certifikat, znači da su ga baždarili ovi iz BIA, da može da gleda tajnu dokumentaciju i da je on osposobljen da čuva službene tajne. I sad mi samo možemo da postavimo pitanje koliko takvih ima u poslaničkoj grupi SNS. Da mu možda BIA nije završila i ove fakultete pa zabranjuje raspravu o njegovim diplomama i tako dalje. Mi nismo pokrenuli tu temu, oni su pokrenuli tu temu, dobili su adekvatne odgovore, znate i sami. Nama nije bio cilj da se otvori ta tema, međutim, Martinović je dobacivao na neki način da se koriste neki podaci koji nisu tačni, a sve je pokazalo da je u pitanju istina i o Bečiću, pa Boga mi i Martinović je rekao istinu o sebi, čime se služi. Izvolite. Predsednik vaše stranke je vrlo često davao javnosti neke informacije za koje je tvrdio da dolaze od njegovih izvora u službama bezbednosti. Sada kao član odbora, znači o tome da ćuti. Šta mislite? Hoće li ustati u tome da... Vojislav Šešelj je vrlo precizno rekao da on ima svoju službu.
koja ga snabdeva podacima. Znači, on nije rekao da je to ta služba BIA, nego da on je napravio umeđu vremenu svoju službu, obnovio rad svoje službe, koja ga snabdeva svim tim podacima i tu se nalaze patriote, penzionisani ljudi itd. itd. Sa velikim zadovoljstvom ljudi se nude da pomognu Vojislavu Šešelju u ovoj njegovoj borbi za istinu i za pravdu i da Srbija krene pravim putem. Jel to znači da mu usluge Laufera više neće biti potrebne? A Laufer uvek postoji. Laufer uvek postoji. Laufer uvek postoji. Sada, Laufer je enigma za one koji se interesuju ko bi mogao da bude. Lauferi. Ali Lauferi uvek postoje. Neki su proglasili Ansanža da je Šešeljev Laufer. Mi smo objavili dve knjige, prevod svih transkripta koje je Wikileaks objavio, gde bacili smo težište na one telegrame koji se tiču Haškog tribunala, Haškog procesa i na one telegrame koje potiču iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu. I onda ste mogli da vidite na nekih 700-800 strana ko je sve dolazio u ambasadu, šta je pričao, koga je koga potkazivao, šta je koga molio, kako beš ono Miki Rakić, nemojte sada priznate nezavisno Kosovo, sačekajte da prođe drugi krug predsjedničkih izbora, pa posle priznajte vi iz Amerike i nezavisno Kosovo. Uostalom, mi smo za lažnu diplomu Tomislava Nikolića saznali iz depeša Wikileaksa, jer Jennifer Brush je obavestila State Department o tome da je njihov agent obišao Kraljevo, Čačak, Kragujevac, razgovarao sa ljudima i u Kraljevu je jedan doušnik rekao, ma, sumnja se u njegovu diplomu da je ona falsifikovana, da je on kupio, jer je on funkcionalno nepismen. To stoji u depeši. I to nam je bio put, odnosno inicijator, da krenemo sa traganjem šta je sa tom diplomom. I evo na današnji dan, danas je 23. jun, 2010. godine, znači pre 6 godina, Tomislav Nikolić je bio u Strasburu na zasedanju Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, krenuo je ujutru prema Beogradu, stigao je negde oko 23.30 i tog dana položio dva ispita u Novom Sadu. I to je podatak fakulteta i podatak administrativnog odbora Narodne skupštine. Znači, on ima alibi. Ali neko krivično odgovara za to? Krivična prijava je otišla na 35 strana Miljku Radisavljeviću i to stoji tamo, to niko neće da uzme u svoje ruke. Međutim, sa promenom vlasti to će da se uzme u ruke. Tu je krivično dela trgovina uticaja i tako dalje, da vam ne pričam, nije to falsifikat, nego je druga kvalifikacija. Tako da, ovaj datum, eto, ima i tu simboliku. Dve osmice je dobio na putu od Strasbura do Beograda, preko Praga. I uzeo dnevnicu. U Pragu presedali i ja. I u društvu mu je u avionu bio Mićunović i Vjerica Radeta. Ali tada niko mi o tome pričao. Pa niko nije ni znao. Ja mislim da čak ni Ljubiša Stemirović nije znao, ovaj koji mu je sredio to sve. Pa mislim da i on nije znao, da je ovaj u Strasburu. A znao je na fakultetu da mu sredi, da mu dve osmice je dobio tog dana, da znate. Jedan tamo je, pa je bilo od. Jedan tamo je, mislim da će da umre. Dobro, ima li još neko pitanja? Vama smešno, pa takav je predsjednik Srbije. Vidite koju nam bruku nanosi, gde god se pojavi. Videli ste i sami. Još jedno pitanje. Kada su počeli da se upotrebljavaju te lažne diplome? Očito da su to vaši bivši članovi, svi magistrirali i doktorirali. Kada? Koje godine? Već su se odvojili? Veliki strah oko lažnih diploma je krenuo sa akcijom Index. Akcija Index još nije završena. Tu je prebačeno suđenje iz Kragujevca u Smederevo. I još nema pravosnažne presude. Znate da su tamo optuženi veliki broj ljudi, mahom profesori sa pravnog fakulteta u Kragujevcu. I kad je krenula afera Index, ja se sećam da se Tomislav Nikolić bunio i rekao je to rade samo zbog mene. Znači, u to vreme nam je pričao, eto, ova afera je krenula samo zbog mene. Jure moju neku diplomu. Tako da, to je tada krenulo, verovatno i ranije je krenulo to, ali tada je to poprimilo svog maha. Pa pogledajte biografije državnih funkcionera i kandidata za funkcije. To su sve neki unioni, neki menadžmenti,
neki fakulteti sa nekih adresa, de, kad odete na tu adresu vidite zatvorenu zgradu. Ima takav jedan fakultet na Dušanovcu. Mi smo držali smo konferenciju za novinare ispred zgrade tog fakulteta koji je registrovan, koji daje diplome, a komšije kažu nikada nisu otvorena vrata te zgrade. To država sve zna, ali nažalost veliki broj državnih funkcionera ima te diplome. I to ne može da se reši dok se ne krene od Tomislava Nikolića, jer od glave to počinje da smrdi, ne smrdi to od repa, nego od glave. A vidite da ova vlast nema niti hrabrosti, niti smelosti da otvori to pitanje i da zatvori to pitanje na kraju, u krajnju. I onda se čudimo što to ide. Pa eto, dobijate takve eksperte. Pa imate i onoga Bosketa, Stevanovića. Koliko je beše za 15 dana završio 2 godine fakulteta? Znači, konobar dobio diplomu nekog isto ekonomiste, menadžera i tako dalje. Za 15 dana, 2 godine fakulteta je završio, ispolagao sve te ispite. To su sve genijalci, znate. Pa imate za Nebojšu Stefanovića. Upisao je, bio prvo prava, nije mogao da ispit na pravnom fakultetu. Nijedan. Pa je onda upisao medicinu, pa ništa nije. Pa onda prava, pa ništa nije. Izašao iz Srpske radikalne stranke i postao doktor nauka. Nema, pa. Mi smo se ovde zgražavali. Ajde bre, nešto, pa daj makar jedan ispit. Nije mogao da da ispit. Eto, sada odnom vodi policiju. Vidite i sami. Od napada Zoljom ispalo je sa maramicama bio napad. Zolje nigde nema, ni pištolje. I onda se čudimo što nam loše ide. Pa sa takvim ljudima ne može dobro da nam ide. Složit ćete se. Sve je to uvezano. Dobro, ima li još nekog pitanja? Ako nema, hvala što ste došli.